Pusti tako za šesto, ajde. Da. Po šesto ličenje. Nemoj, smanji. Nije fair. Nije fair prema tome. Da, neće. Kojem čovjek? To gledam nekaj. Sad možda, hoće. Tebe ne čuje prijatelj. Ovo je hladno, snima, evo ga kura, porto. Jebe mi snima. Patija, što ne smije? Baba, ve. Baba, ko neko. A vidim, Maler neće ušao da je dva. Opa, uši to skakala. Nemoj. Evo me ti, ja brže. Da ga sam porto. Aha. Neću. Jebe mi ti sem. Znači još malo. Koliko ima? Koliko ima sad? Ma je da vipa. Ne, ja dipam. A, ne treba.